Zdravo svima, moje ime je Petar Jovanović i ovim putem želeo bih da podelim svoje iskustvo vezano za školu, obuke i kursevi. Na preporuku prijatelja upisao sam kurs za QA manual testera i već nakon par predavanja shvatio sam da je to ono što me zaista interesuje. Obuka je trajala 2 meseca, bila je zanimljiva, jako razumljiva i imali smo dosta praktičnih primjera kroz koje smo vežbali. Predavač Aleksandar Simonović je u toku predavanja primetio moj trud i zalaganje i nakon završetka kursa preporučio me firmi Assert QA, gde danas radimo zajedno na različitim projektima. Ovim putem želeo bih da se zahvalim školi obuke i kursevi, predavaču i firmi Assert QA na pruženoj prilici da stečeno znanje primenim u praksi.